Cilj formiranja udruženja za industriju tekstila, kože, odeće i obuće je udruživanje tekstilnih proizvođača radi zajedničke saradnje i poboljšanja poslovanja. Za predsjednicu odbora izabrana je Violeta Jovanović-Gošić. Ovo je prvi sastanak koji je održan. Naravno, u daljem periodu dogovarat ćemo se i organizovat ćemo još dosta sastanaka, sve u cilju da bi se poboljšala tekstilna proizvodnja u Pirotu, a mi znamo da je ovaj kraj upravo po tekstilnoj proizvodnji poznat. Jedan od ciljeva udruženja je i uočavanje problema sa kojima se suočavaju privrednici koji se bave ovom delatnošću. Na dnevnom redu prve sednice bilo je i razmatranje i usvajanje predloga za unapređenje poslovanja i dalji razvoj tekstilne industrije. Ja sam vlasnik samostalne zanatske radnje Vibo koja uspešno radi evo već 12 godina. Ja mogu iz svog sopstvenog iskustva da pričam sa kakvim problemima se mi suočavamo u proizvodnji i koji su naši ciljevi i prioriteti, ali naravno tu su i ostali preduzetnici čije sugestije će nam dobro doći, sve u cilju da opravdamo poverenje tekstilnih proizvođača, a naravno i da onu našu tradiciju zadržimo i održimo u budućnosti. Na sednici je usvojen i poslovnik o radu udruženja koji će biti smernica za dalji rad.